Dobroveče, poštovani gledalci. Vreme je za izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za četvrtak 15. novembar. Između ostalog, u večerašnjoj emisiji govorimo o priznanju Unije poslodavaca Srbije, koje je danas dodeljeno gradonačelniku Pirota Vladanu Vaseću i predsedniku Ugovorne okružne privredne komore Pirot i direktoru Pirotske slobodne zone Draganu Kostiću. To je jedna od poslednjih informacija koju smo dobili u toku popodneva. Između ostalog, saznaćete da li će i za učesnike ratova s kraja prošlog veka, odnosno tokom 90. godina i u Pirotu biti rađene socijalne karte, dakle za učesnike ratova iz našeg grada. Jedna od tema svakako je i završetak radova na rekonstrukciji Pirotske tvrđave, jednog od simbola Pirota. O tome sa Nenadom Petrovićem iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj razgovara kolega Borivoje Petrović. Dakle, ovo je jedan od projekata prekogranične saradnje koje je Pirot realizovao i jedan od najvrednijih projekata koji su realizovani poslednjih godina u okviru IPA programa. O svemu tome do 19 sati, ovo su Vesti dana. Završena rekonstrukcija tvrđave u Pirotu. Vladica Tošić, dobitnik sertifikata Akademije za lidere prekogranične saradnje Saveta Evrope. Medicinska soba u školi za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Priznanje Unije poslodavaca Srbije za ukazano poverenje i saradnju u unapređenju socijalnog dijaloga i poslovnog ambijenta u Pirotu uručeno je gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću i predsedniku Ugovorne okružne privredne komore Pirot i direktoru Slobodne zone Pirot Draganu Kostiću. Ovo priznanje dodeljeno je na sednici Skupštine Unije poslodavaca Srbije koja je održana pod nazivom Socijalni dijalog i digitalna revolucija. Prisustvovali su predstavnici međunarodnih organizacija, partnerskih poslovnih organizacija i domaćih i stranih investitora. U delegaciji Pirota bili su predstavnici grada, Ugovorne okružne privredne komore, Slobodne zone Pirot i Tigra AD, saopšteno je iz Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Posle džingla vidjet ćete razgovor kolege Borivoja Petrovića sa Nenadom Petrovićem iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj o završetku radova na rekonstrukciji tvrđave Momčilov grad. Gledoci, dobroveče, u moje ime, u narednih desetak minuta imamo gosta ovde u studiju, jedna interesantna tema, dugo smo ovo čekali, ali priznaćete, zaista je vredelo, rekonstrukcija Pirotske srednjovekovne tvrđave, to je povod što je naš i vaš gost, projekt menadžer, kako se to kaže, Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Dobroveče i dobrodošli u naš studio. Dobroveče vama i vašim gledocima. Kada smo se posljednji put videli, bilo je otprilike pre mesec dana,
inspekcije na tvrđavi, nadzorni organi i ljudi koji su zaduženi za ovaj projekat su bili sa vama direktno na licu mesta. Tada smo i najavili da je projekat pri samom kraju i evo sa zadovoljstvom možemo da kažemo da je ova faza tog projekta praktično završena. Upravo tako. Sami poslovi na revitalizaciji Pirotske tvrđave Kale sprovode se u okviru projekta koji nosi naziv Konzervacija, revitalizacija i izložbene postavke ranohrišćanske bazilike i srednjovekovne tvrđave u prekograničnom regionu. Ovaj projekat se finansira iz prvog poziva IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Partner ovom projektu je opština Montana iz Bugarske. Vrednost ukupnog projekta za obje strane je 695.000 evra, donacija Evropske unije 505.000 evra. Konkretno za grad Pirot, vrednost projekta je bila nešto iznad 400.000 evra, a sama donacija Evropske unije 344.000 evra. Ključna aktivnost samog projekta je svakako revitalizacija Pirotske tvrđave. Kao što ste vidjeli, svi radovi su završeni već neko vreme i ovo je dobra priča da porazgovaramo o tome i da najavimo šta nas očekuje u narednom periodu. Inače, sami radovi su bili jako zahtevni, njihova vrednost je 368.000 evra iznosila, tako da 16 meseci su se realizovali. Počeo od 26. juna 2017. godine, ispoštovali smo dinamiku, planirane ciljeve i zadatke i uspešno završili ovaj projekat. Stručnici Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša su odradili svoj posao, praktično se vodilo račun o svakom detalju. Upravo tako i ne samo iz Niškog zavoda, mi smo imali povremene posete stručnih ljudi iz Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Niški zavod je igrom slučaja bio naš nadzorni organ, sve vreme je pratio tok realizacije radova, ali zahvaljujući i ljudima iz Republičkog zavoda uspeli smo da prikupimo neophodne instrukcije i smernice kako bi projekat što uspešnije realizovali i kako bismo uspeli da zadržimo autentičnost samog zdanja. Nadam se da smo u tome na kraju i uspeli. Red je da podsjetimo, zaista veliki radovi, zidine, vi ćete to bolje od mene. Šta je sve urađeno u najkraćim crtama, naravno? Ovako, u najkraćim crtama izvršena su sva nadzidavanja bedema, sprovedeni su unutrašnji radovi na unutrašnjim zidovima, dersovanje čitave tvrđave je sprovedeno, također stolarski radovi, imali smo i savremenu, uspostavili smo savremeno osvetljenje, nabavili smo kvalitetnu i skupu opremu. Tako da to su neke ključne stvari. Naravno, pored ostalih, bilo je tu i neko popločavanje, hidroizolacije objekata i tako dalje, ali to su već neke manje stvari. Ja sam imao priliku da ulazim i one kule, određeni su i tu radovi, dobit ćemo i lepe galerije, izložbene prostore i to treba reći. Upravo tako, sa stanovišta grada Pirot, ovo je tek prva faza, prvi deo celokupnog projekta kako smo ga mi osmislili. Sada nam je cilj da kroz ovaj projekat praktično oživimo Pirotsko tvrđavo, da ona bude svima dostupna, da svi mogu da uživaju u njenim lepotama, ali ono što u njoj fali jeste sadržaj koji će biti uspostavljen, nadam se, u budućem periodu. Mi smo u sklopu ovog projekta imali još dve aktivnosti. Jedna aktivnost je bila formiranje radne grupe za izložbene postavke i upravo radna grupa koja je radila ovaj posao je izradila idejni projekat uređenja samih kula na tvrđavi. Osmišljene su sadržaje, odnosno postavke za decu, turiste i istraživači i zahvaljujući tom, sa tim idejnim projektom smo praktično konkurisali po drugom pozivu Interreg IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Očekujemo da verovatno tu negde oko nove godine dobijemo rezultate. Ukoliko projekat bude finansijski podržan, mi ćemo u narednom periodu u potpunosti opremiti Pirotsku tvrđavu, što postavkama, što savremenim uređajima i aparatima, tako da će ona biti zaista jedna moderna tvrđava koja zaslužuje svako poštovanje i divljenje. Zašto vas ovo pitam? Zato što smo stalno pričali i hvalili se time. To nije bila prazna priča. Ideja je da uz aplikaciju na ovim pametnim telefonima ljudi koji obilaze u budućnosti tvrđavu mogu da imaju potpun doživljaj, da vide kako se živelo u srednjem veku u različitim fazama te tvrđave. Upravo tako. Vi ste sad dobro nagovestili da pričate o jednoj novoj aktivnosti koju nismo spomenuli, a to je
ove treća aktivnost na projektu. Radna grupa je postojala za izradu prezentacije metodu virtualne proširene stvarnosti. To praktično znači da će svi moći da putem aplikacije koja se nalazi u Play prodavnici da pokrenu tu aplikaciju koja nosi naziv Momčilo grad. Zahvaljujući njoj će moći da se upoznaju sa brojnim informacijama o nastanku same tvrđave, mitovim i legendama koje se vezuju za nju, a očekujemo da u narednoj nedjelji postavimo na područje tvrđave i pleksiglas tablice sa QR kodovima putem kojih će moći da učitavaju te kodovi i da praktično vide ono što je poenta ove aplikacije. Naime, aplikacija sadrži virtualne ture upravo sa izgledom tvrđave kako ona danas izgleda i to može svako da vidi bez učitavanja ovih kodova. Inače, tvrđava u rimskom periodu i u srednjem veku može se razvijati samo na prostoru tvrđave. Kada budemo postavili tokom sledeće nedelje ove tablice, moći ćete da steknete dojem kako je to sve nekad izgledalo ili se pretpostavlja da je izgledalo. Čisto da pitamo zbog ljudi, ovo je projekat prekogranične saradnje, šta je uradila partnerska strana u Bugarskoj dok su oni stigli? I oni su naravno završili svoju priču, da kažem, oko projekta. Imali su takođe poslove na izgradnji njihove bazilike. Oni su praktično podigli iz korena jednu malu baziliku. Nije velika poput naše tvrđave, ali su, zahvaljujući prvo sprovedenim arheološkim radovima, došli do nekih saznanja kako je ona izgledala i ona je podignuta tu na negde otprilike metar visine, nije završena do krova. I pored toga uradili su jedan vodič koji sadrži osnovne informacije kako za našu tvrđavu, tako i za njihovu, i ja se nadam da će on biti interesantan svima u prekograničnom regionu. Šta također želim da pitam, stalno ste u kontaktu sa ljudima iz Interreg projekta, koliko su oni zadovoljni? Čekat ćemo svečano otvaranje pa pitati njih, ali znam da su njihovi principi zaista strogi. Kada Evropska unija daje svoja sredstva, očekuje da posao bude odrađen kako treba. Koliko su zadovoljni, kakve su vaše saznanja bar za sada? Ono što ja mogu da kažem da je tokom same realizacije i tokom samih radova dok su se oni sprovodili bilo nekoliko vrsta različitih kontrola, svi oni su bili zadovoljni još u toku samih radova. Sada na kraju mislim da i oni kao i mi bit će prezadovoljni i siguran sam da neće biti bilo kakvih problema jer je projekat zaista ispoštovan do maksimuma. Sami kažete dinamika ispoštovana, kada možemo da očekujemo svečano otvaranje? Očekujemo otvaranje da bude u ponedeljak ili utorak sledeće nedelje. Upravo je ovo jedan od povoda koji sam želeo da obavestim sve naše sugrađane. Tvrđava je još uvek zatvorena, čekamo to zvanično otvaranje. U toku sutrašnjeg dana ćete biti obavešteni o tome da li je definitivno ponedeljak ili utorak i nakon toga će tvrđava biti dostupna svima, tako da bez ograničenja moći će da uđe i da uživaju njenim lepotama. Nenade, stižu pitanja. Jedno od njih je bilo, eto, čovjek se javljao, kaže, hteo sam da idem da fotografišem, oduševljen onim što sam video, nisu mi dozvolili da uđem. Zbog čega je sve to? Pretpostavljam bezbednost na prvom mestu. Bezbednost na prvom mestu. Mi smo gledali da s obzirom da je objekat završen, da ga obezbedimo. Trebalo ne malo vremena dok završimo tu priču sa obezbeđenjem. Sad objekat ima obezbeđenje, imaće ga u buduće konstantno. Bojali smo se da za vreme dok nikoga nije bilo tu, da se nešto nekome ne desi, opet smo investitor u celoj toj priči i sva odgovornost bi na kraju krajeva spala na nas. Od trenutka otvaranja objekta pa nadalje, svi će imati prilike da se fotografišu i da šetaju slobodno tvrđavom. I vi pratite društvene mreže, Facebook je prepun fotografija, naravno jedni su oduševljeni, drugi kažu, u šali ću reći Vojvoda Momčilo, kao da organizuje žurku. Šta je sa tom rasvetom? Zaista je učinjeno mnogo, najmodernije rasvete, kako sami kažete, da li je ovo konačno rešenje ili su to ipak neke probe tek na početku pre tog svečanog otvaranja? Pa verovatno se priča vodi oko reflektora koji su sa spoljne strane bedema, koji menjaju svoje boje. Toga nema unutar tvrđave.
I verovatno je to mnogim sugrađanima zasmetalo ili onima koji nije došlo do oduševljenja. E sad, različiti su stavi, različita gledišta, različita mišljenja. Ono što ja mogu da im poručim da su ovo savremena svetla, savremeni reflektori koji se upravljaju internetom, pomoću memorijske kartice, o tome koje će boje biti, kako će se menjati, o tome ćemo se dogovarati u budućem periodu, znači sve je to promenljivo, ništa nije stalno. U prethodnom periodu sve ovo bila proba, želili smo da vidimo i ovakvu situaciju, tako da neće biti problema što se toga tiče. Znači, brine se o svemu, praktično će se preko računara upravljati tim svetljima. Upravo tako, upravo tako. Gledao sam reportažu o tvrđavi Golubac, vidim da se u Kruševcu radi nešto. Ovo što je u Pirotu urađeno je zaista prelepo, možemo da budemo ponosni, jeste Smederevska tvrđava možda veća, Golubac veća tvrđava, ali i ovde sve na malom prostoru zaista urađeno, za moj ukus fenomenalno, možda se neko neće složiti sa mnom, ali zaista sjajna prilika, stalno govorimo o tom turizmu, shvatili smo da eto, od istorije može da se profitira od tih tvrđava koje Srbija ima, dao Bog, pretpostavljam da je to negde bila vizija da ovo bude prosperitet budućeg turizma, naravno, Stara planina nam je tu, sve ono što imamo, ali eto i ovakvi istorijski spomenici mogu da budu značajni. Upravo tako. Naša tvrđava je za sve vreme sprovođenja radova, kada je bila zatvorena dok su trajali građevinski radovi, i tekako i u tom periodu bila interesantna stranim turistima, pogotovo bugarskim. Ja sam svakodnevno bio na gradilištu, imao sam prilike da vidim organizovane ture koje su dolazile i obilazile tvrđavu ovakvu kako je. Tek mogu da zamislim koliko će biti sutra predivna svima njima i koliko će tek i oni uživati kada budu došli i razgledali. Sada imamo bukvalno oživljen ceo taj kompleks. Znamo pre par godina kako je izgledao i taj park i koliko je bio opasan i nije bio bezbedan niti za decu niti za odrasle. Danas imamo tamo igralište, imamo fenomenalan park, uredili smo super tvrđavu, tako da je to jedan kompleks u kome svi možemo da uživamo. Nekada je tu bilo mračno, zašto ne reći, okupljali su se narkomani, incidentne situacije, da pohvalimo ljude iz komunalca i taj deo ispred park, igralište za decu, da se ne ogrešimo, da pomenemo ko je bio izvođač radova za onaj deo kada je tvrđava u pitanju. Upravo tako. Komunalac sve vreme odlično radi posao. Mi smo se nadovezali, da kažem, sa nekim većim delom posla. Što se tiče samih izvođača, ovaj posao je odradila firma Ornament Invest Engineering iz Beograda. Oni su bili vodeći u konzorcijumu, tako da imaju iskustva velikog, 30-40 godina su već radili na tim poslovima i meni naročito znači kada dođu ljudi poput slični njima i tako dalje, koji su zaista u struci i kad vide koliko je Pirotska tvrđava oživela ili koliko su poslovi kvalitetno odrađeni, meni to itekako imponuje, pogotovo i znam da smo uradili dobar posao. Ja se tu slažem s vama, poštovani gledoci, da ponovimo još jednom, naredne nedelje otvaranje, reći ćemo vam precizno termin, možemo li da očekujemo nekoga iz Evropske unije, pretpostavljam iz druge strane, iz Bugarske, nekog iz ministarstva, pretpostavljam da još ne znate detalje, ali očekujemo značnike. Upravo to, oko toga se vodi sada priča, čekamo do sutra da do petka da imamo definitivno potvrđene dolaske i o tome ćemo vas naravno obavestiti. Ubrzo nakon toga biće i nekih drugih dešavanja, dolazi nam i delegacija iz Brisela već 26. tako da imat ćemo posjet u narednom periodu svakojeg. Eto, poštovani gledalci, Nenade, mi se vidimo na otvaranju, imat ćete pravu informaciju kada je to precizno, uživajte, zaista su retki gradovi koji imaju ovakvu lepotu praktično u samom centru grada, tako da je sve ovo vredelo, ovaj projekat koji je uspešno realizovan, kažem, ova faza, čekamo i narednu s nestrpljenjem. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Hvala i vam. Čuli ste dakle otvaranje rekonstruisane tvrđave naredne nedelje.
a o prekograničnoj saradnji govorimo i u narednim minutima. Zamenik predsednika Skupštine grada Pirota i ko-predsednik Evroregiona Nišava Vladica Tošić dobitnik je prestižnog sertifikata Saveta Evrope za uspešno završenu Akademiju za lidere prekogranične saradnje Saveta Evrope. Tošić je tim povodom izjavio da je sertifikat još jedna potvrda o uspešnom radu Evroregiona Nišava i promovisanju prekogranične, regionalne i transnacionalne saradnje i potvrda liderske pozicije grada Pirota u prekograničnoj saradnji. Grad Valpovo, uz podršku Belog manastira u Hrvatskoj, bio je domaćin drugog dela Akademije za lidere. Ovu akademiju realizuju Centar za ekspertizu za reformu lokalne samouprave Saveta Evrope i Centralnoevropska služba za prekogranične inicijative za Balkan. Tošić je na njihov poziv bio polaznik ove akademije. Predavači su najistaknutiji međunarodni treneri Saveta Evrope, a prvi deo akademije je održan u Somboru. Prema Tošićevim rečima, podržana je inicijativa Pirota i Evroregiona Nišava za formiranje novog institucionalnog oblika prekogranične saradnje Srbije, Bugarske i Rumunije, Eurobalkan. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, na svečanosti u Kragujevcu, predstavnicima 34 lokalne samouprave uručio je odluke o finansiranju projekata iz programa EU Pro, a među ovim lokalnim samoupravama je i opština Bela Palanka. U saopštenju tamošnje opštinske uprave navodi se da je Bela Palanka predstavljena kao primer dobre prakse u realizaciji projekata koje finansira Evropska unija. Predsednik opštine Goran Miljković je tom prilikom rekao da je ova opština prethodnih godina, zahvaljujući dobrim projektima, uspela da privuče oko 1,7 miliona evra. Kada govorimo o programu Evropski progres, uspešnom realizacijom 20 projekata u vrednosti od oko 40 miliona dinara, također smo postali primer dobre prakse, rekao je Miljković, dodajući da se saradnja sa programom EU Pro nastavlja i da će u narednom periodu realizovati projekte izrade tehničke i planske dokumentacije i projekte poslovne infrastrukture. Za učesnike rata s kraja 90. godina prošlog veka iz Niša, Centar za socijalni rad je uz pomoć grada Niša uradio socijalne karte. Da li će se socijalne karte raditi i za rezerviste iz Pirota? U načelstvu Nišavskog okruga u Nišu prošle nedelje održan je skup na kome je predstavljen projekat socijalne karte za učesnike rata 90. godina prošlog veka. U delegaciji iz Pirota bili su predstavnici učesnika rata, lokalne samuprave, načelnica okruga i direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić. One su gotove i funkcionišu i oni su prezentovali taj projekat sa namerom da u ovom okrugu se proširi ta ideja, odnosno da se dobiju informacije o njihovom projektu koji oni rade. Koliko sam ja razumela, za taj projekat je grad izdvojio novac, da bi sam projekat počeo da funkcioniše, to su preduslovi, da grad izdvoji novac da bi mogle da se urade socijalne karte za učesnike ratova. Pitanje koje se nameće je šta učesnici ratova dobijaju od tih socijalnih karata. Jer vi imate sada situaciju da korisnici rata ukoliko ostvaruju neko pravo u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti, ostvaruju ga kao i drugo stanovništvo. Ukoliko nemaju to pravo, odnosno nisu socijalno materijalno ugroženi, oni nemaju ni potrebe ni za određenim pravima iz domena socijalne zaštite i oni naravno to ne ostvaruju, već su znači situirani tako da i nemaju ni potrebe za nekom socijalnom kartom ili tako. Ali kažem, tamo je u Nišu na sastanku je pomenuto da bi onda oni možda imali bolji tretman u zdravstvenoj zaštiti prilikom zakazivanja pregleda i tako dalje, da bi imali neko prvenstvo, da tako kažem, ali to može, mislim ja, da se reguliše i na neki drugi način, znači sa Ministarstvom zdravlja i tako dalje. Ako se donese odluka na nivou grada, radit će se i u Pirotu socijalne karte za učesnike rata 90. godina prošlog veka. Bez obzira na to, iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja stiže najava da će se najverovatnije u drugoj polovini 2019. godine raditi socijalne karte za sve građane Srbije.
Iz Fonda za razvoj poljoprivrede grada Pirota obaveštavaju stočare da je rok za podnošenje zahteva za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja krava produžen do 23. novembra. Subvencije važe za vlasnike grla koja su osemenjene od 1. do 31. oktobra ove godine. Računi od 1. novembra pa nadalje biće subvencionisani u prvoj polovini naredne godine, obaveštavaju iz fonda. Iz vodovoda obaveštenje da će zbog zamene ventila u delu vodovodne mreže u ulici 1. maj sutra od 9 do 13 sati bez vode biti meštani Kozaraške ulice u delu od ulice Dragoljuba Milenkovića do ulice Stevana Sremca, kao i u ulicama Omladinskih brigada, Bore Stankovića, Živojina Nikolića Brke i 1. maj. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost dobila je novu učionicu, medicinsku sobu. Učenicima i nastavnicima škole danas je ova učionica svečano predata na korišćenje. Radom u medicinskoj sobi, opremljenoj poput ordinacije, edukatori će pokušati da utiču na smanjenje stresa koji deca sa smetnjama u razvoju, učenici škole Mladost, doživljavaju prilikom posete lekaru. Sama suština otvaranja medicinske sobe je pre svega individualni rad sa decom i prilagođavanje realnim situacijama koje deca doživljavaju prilikom odlaska kod lekara. S obzirom da deca sa smetnjama u razvoju i deca i odrasli sa autizmom imaju izuzetne napade anksioznosti i panike prilikom odlaska kod lekara, ova medicinska soba će biti na neki način antistres soba koja će pripremiti decu i naučiti decu poželjnim ponašanjima odlaska kod lekara. Dete treba da vodimo lekaru ili kad tebe Bože potrebna neka intervencija, koliko su nam deca uznemirena. Naša deca s razvojnom smetnjom su još više uznemirena i smatram da je ovo odličan način da kroz igru, kroz zabavu upoznaju instrumente i opremu i opšte atmosferu kakva je inače u lekarskim ordinacijama i da na taj način prevaziđu strah, zebnju. Deca sa posebnim potrebama, kao što su deca sa autizmom, su mnogo senzibilisanija na naše preglede i kada treba da obavimo, to znaju roditelji te dece, neki specifičan pregled kao što je EEG snimanje mozga, to nama zaista predstavlja, mislim, pre svega njima, deci, roditeljima, a onda i nama, veliki problem, moramo više puta da ponavljamo te preglede da bismo uspeli da dobijemo validan rezultat. Uređenje medicinske sobe u ovoj pirotskoj školi rezultat je projekta Saveza Autizam Srbija i kompanije VIP Mobile. Škola Mladost, prepoznata kao jedna od inovativnijih i vrednijih u Srbiji, jeste prva škola u Srbiji koja je dobila ovu sobu. Za sada je treća, prve dve otvorene su pri našim lokalnim udruženjima u Novom Sadu i Kragujevcu, a do kraja godine otvorit ćemo još dve u Beogradu. Drago nam je što je baš Pirot, da kažem, centar realizacije ovog projekta za Južnu Srbiju. Gradska uprava Pirota na različite načine nastoji da poboljša uslove za rad u ovoj ustanovi. U 2018. grad Pirot je izdvojio sredstva tako da imamo 4 lična pratioca, imamo i 2 defektologa u redovnoj nastavi koja pomažu deci u toku nastave. Tako da ćemo nastaviti sa projektima i grada i sa pomoći školi Mladost, ali svakako ovakve aktivnosti su preko potrebne. Škola Mladost odnedavno ima i kuhinju za trening životnih veština, koju je ovoj obrazovnoj ustanovi donirala Fondacija Ana i Vlade Divac u partnerstvu sa NCR Fondacijom. Na repertoaru Narodnog pozorišta Pirot sutra je komad To kod nas ne može da bude. Predstava počinje u 19:30. Karte se mogu kupiti u prostorijama pozorišta, a od 18 sati i na blagajni. Ova predstava rađena je po motivima pripovedaka Radoja Domanovića, režirala je Isidora Goncić. Gastroturistička manifestacija Dani Caribrodske šušenice biće održana sutra i u subotu u Sportskom centru Parku Dimitrogradu. Manifestacija je izložbeno-prodajnog karaktera. Posetioci će moći da kupe i degustiraju dimljeno svinsko meso pripremljeno na tradicionalan način, domaće mesne i mlečne prerađevine i prerađevine od voća i povrća, kažu organizatori. Biće priređen i kulturno-umetnički program. Sutra od 19 sati biće organizovana demonstracija pripreme mesa za šušenicu i demonstracija pripreme domaće rakije. Od 20 sati je koncert Vesne Zmijanac.
Svečano otvaranje manifestacije je u subotu u 11 sati. Sportski blok počinjemo najavom utakmice pirotskih košarkaša koji u osmom kolu prvenstva druge lige Srbije dočekuje ekipu Mladosti za Smederevske Palanke. Ova utakmica igra se u subotu u hali K i počinje u 19 sati i 30 minuta. Trener košarkaškog kluba Pirot Marko Spasić imao je tokom ove nedelje težak zadatak da psihološki povrati svoje košarkaše posle teškog poraza nakon dva produžetka u Aleksincu. Već u subotu očekuje ih novi izazov. U hali K gostuje Mladosti Smederevske Palanke, jedan od kandidata za najviši plasman. Dolazi nam jedan od favorita za ulazak u više rang takmičenja, Mladosti Smederevske Palanke, koji trenutno imaju dva poraza na gostujućem terenu protiv Aleksinca, gde smo mi prošlo kolo izgubili, i protiv Radničkog iz Kragujevca. Ovaj rang takmičenja znamo da svakog može da pobedi na bilo kojem terenu, što i pokazuje ovih nekoliko zadnjih kola gde ima dosta iznenađenja, da kažem, tako da smo i mi spremamo za ovu utakmicu. Goste predvodi bivši play Pirota Nikola Đonlić. Trener naše ekipe Marko Spasić dobro pozna i vrline i mane protivnika. Zna kako da naš tim dođe do pobede. Mladost moramo da odigramo jednu agresivnu odbranu na granici faula, da kažem, da zaustavimo playmakera. Znamo da je naš Nikola Đonlić, ja uvijek kažem naš, zato što je punu afirmaciju steku u našem klubu. Kod njih tamo prvi playmaker, sada znamo da imaju dobre šutere, dobre četvorke. Pomoći ćemo od koga treba, zaustavit ćemo sve što treba, bit ćemo kompletni i nadam se sa fenomenalnom pirotskom publikom koji nas nose da budu naš šesti igrač, da pobedimo i da uzemo zlata vredne bodove. Svi poznavaoci košarke koji sa strane dođu u halu K ističu da Pirot ima najbolje navijače u ligi. U želji da im se oduži na neki način, uprava kluba donela je odluku da svaka ulaznica za utakmicu protiv Mladosti bude i srećka za nagradnu igru. U poluvremenu će najsretniji gledalac kao nagradu dobiti TV prijemnik. Utakmica košarkaški klub Pirot, Mladost Smederevska Palanka, igra se u hali K u subotu od 19 sati i 30 minuta. Na sportskim terenima ovog vikenda je ekipe ostalih pirotskih klubova. Radnički u nedelju dočekuje Radan iz Lebana, rukometašice u subotu dočekuju Radnički iz Kragujevca. Rukometaši u nedelju su domaćini ekipi Radničkog iz Ćuprije. Odbojkaši će na terenu subotu i dočekuju ekipu Niš 2. U nedelju će na terenu odbojkašice koje gostuju u Nišu gde se sastaju sa ekipom Stampeda. Fudbalski klub Tanasko Rajić posle ostavke trenera Milana Tošića gostuje u Brzom Brodu, a Jedinstvo u nedelju igra na svom terenu sa ekipom Sloge iz Leskovca. Klub malog fudbala Pirot gostuje u nedelju u Beogradu gde se sastaje sa ekipom Banjice, a klub malog fudbala Pirgos u derbiju dočekuje u nedelju ekipu Niš 92. Detaljnije o utakmicama pirotskih sportista tokom predstojećeg vikenda u sutrašnjem informativnom programu, a mi ovim najavama završavamo večerašnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.